I pozdrav drugari, Miha Jugi ovde. Danas snijam konačno očekivani Dark Saviors. Koliko dugo smo samo čekali ovaj set, bilo je nekih problema i na carini, Jace je rekao i sve. Šta da vam kažem drugari, ako niste subscribe-ovani, ako ne pratite kanal, ako ste novi, bacite sub, neki like. Uvek možete u komentarima da mi pišete šta želite da snimam, jer je to i politika ovog kanala. Znači, nije samo kanal za otvaranje karata, snimam dosta zanimljivosti, interesantnih stvari, deck liste i tako dalje. No da počnemo mi sa otvaranjem Dark Saviorsa, AC poslao i jedne kesce, ja sam mu to tražio da imam gde da stavim naravno vrednije karte. I evo možete ovako da vidite tu kutiju, taj box, tu ima 12 komada, to je kao case. Ja sam ovde pripremio ovaj dva komada koje ćemo mi otvarati sada i posle toga ću ja malo da pauziram pa ćemo otvoriti i ostale. I evo kutija je otvorena, kao što vidite, ja sam izvadio i kesice, spremne su za karte. Kada otvorite ovu glavnu kutiju, to ovako izgleda. Sad ja ne znam kako se ovo baš stavlja, ovo treba nešto da se izboči ovako pa se onda stavi. Tako rade u ovim šopovima, ali nije to bitno. Ajde mi da krenemo da otvaramo kesice. Znači svaka kesica ima 5 karata, jedna je secret, ostave su super valjda, nisam siguran. Dark Grefer, Vampire, Sorcerer, Four Hire, Scapegoat i Rafal, tako se zove, interesantno. Možda ću ja malo da sredim ovu kameru, ne vidi se dobro. Verujte mi, ja se već mučim pošto sam počeo redovno da izbacujem klipove, a kamera je stvarno dosta loša, ali dok ne uzmem novu, tako je kako je, šta da radim. Ništa, uključio sam ovo svetlo, tako da ajde da nastavimo mi sa otvaranjem. Za sad sviđa mi se tu što je Scapegoat. Ovde ću poređati Secret, ovde normalne karte. I Scapegoat će da slivujemo, jer ja volim Scapegoat. A i karta i dalje dobra u meti, tako da ono. Idemo na sledeće otvaranje. Čekaj ovde da ređam ovo džubre. Vampire, Grimson, Skystriker, Enforcement, Hamlet, Helmet, Helmer. Ne znam ove Four Hire karte. Sagitta, Maverick, Four Hire. Meni je to vrlo intrigantno što se zovu Four Hire, ali dobro, to je neka... To je neka running joke od Konamija, nije ni bitno. Idemo dalje. Seal Strategist for Hire, Sky Mecha Hornet Drones, to je dobra karta. Sky Striker Ace Kagari i Mutiro, jako fino. To ćemo sve da slivujemo. Jako lepo što su došle tri Sky Striker karte u jednom ovaj booster, malom booster packu. Kagari je naravno 3 off za svaki Pure Sky Striker deck, a za onaj sa Trick Starovima igrate dve kopije. Inače svaku kartu odmačim, otvorim, ja to ovaj, stavljam u kesice. Sve je near mint, sve u ovaj, najboljem stanju. Otvaramo dalje. Opet neki Vampire, evo ga i Shizuku i Shark Cannon. Lepo, lepo smo krenuli sa Sky Striker kartama. Bilo bi lepo samo da nastavimo u tom ritmu. Znamo svi koje su, tako reći, chase karte ovog seta. Koje karte vrede najviše. Tako da nadam se da ćemo uzeti pristojan broj tih karata. Vampire, Toon Table, fino. Neko ovo ćemo sve ovamo, nije bitno. Toon Table je super karta, super reprint, tako da ubacujemo i njega.
malo ja da ubrzam, imamo pune ruke posla, ovde ima 12 boksova. Drowning Mirror Force, zašto je ova karta uopšte u ovom setu i zašto je reprint nije bitno? Još jedan Mecha Horned Drones, skoro pa imamo playset. Bilo bi lepo da još neka Sky Striker karta dođe, znate vi na šta ja mislim. Još jedan Scapegoat, nećemo ih više. Samo do 3 kopije ću ih slivovati i posle više ne. Ovaj set ima samo 60 karata. Tako da, ono, znate, nije ogroman set. Znate šta vam je chase kart u setu. Samo se nadam da ćemo dobiti pristojan broj tih chase karata. O, evo je prva, idemo, tako je bre. Sky Striker Mecha Widow Anchor, 30 do 35 dolara vredi ova karta. Dobili smo je već u prvom boksu, što mi se jako sviđa. Super, vrlo dobro. Idemo dalje. Foolish Burial Goods, još jedan nepotreban reprint. Ova karta će biti u sledećem reprintu, što je neverovatno za mene. To je onaj Battles of Legend Relentless Revenge koji izlazi kasnije. I tu će biti. Znači, karta je bila u leru, u ovome, u tome. Znači, ne vidim nikakvu poentu te karte. U, malo sam omanuo ovaj pack. Loše sam ga otvorio. evo i prve Sky Striker Ray. Fino. Jako fino. Lepo je sija, a i dobra je karta, naravno, za običan Sky Striker deck igrate 3 kopije, a ove ostale možda čak i ne igrate, zavisi od builda, zavisi koje karte igrate. Još jedna Shizuku. O, Mayhem for Hire, ovo je karta od 10 dolara, fino. Ovaj boks za sad kreće odlično, nadam se da će u ovakvom ritmu i da nastavimo i dalje. Mayhem for Hire i još jedan Shizuku. Ovo je jedna jako dobra karta. Naravno ima i dobru cenu, to je bitno. Foolish Burial Goods, Armageddon Knight, Vampire Domination, to je solidna karta, ali nema neku cenu. A ja ne volim te Vampires, ja zna se zbog čega otvaram ovo, zbog Sky Strikera, nije zbog Vampires ili For Hires. Još jedan Vampire karta kao secret. Nadam se da će doći bar još jedna dobra karta koja vredi nešto. Još jedan Sky Striker Mecha Multiroll. Nećemo ga više slivovati, ali ajde još jedan će da slivujemo, jer od privik igrate jedan ili dva u Sky Striker deku. Ostave neću slivovati odmah, već naknadno, da ne gubimo vreme. Još jedan Scapegoat treći, ovaj zadnji koji ću slivovati, Sky Striker Airspace Area Zero, karta terena za Sky Strikere, jako fino. I treći Scapegoat, i posle ovoga više ne slivujem Scapegoatove, jer sam ja uzao onoliko koliko meni treba. I Ray je tu i Sky Striker Maneuver Jamming Waves. Jako, jako lepo, sviđa mi se, samo jedna karta fali da ovaj box bude perfektan, ali nažalost za sad je nema. I baš nam nije ostalo puno kesica, još samo 6, ne, u stvari 7. Ali, nada poslednja umire, tako. Ajde, da vidimo šta ide dalje. Dobili smo još dve Sky Striker karte, slivovat ćemo ih. Ovo je tri kopije Horned Dronesa, ja mislim da je to to što se tiče Horned Dronesa, a da je ovo prvi Eagle Booster, možda i drugi, nisam siguran, ali nije ni bitno.
Allure of Darkness, super. Još jedan multiro, više ih nećemo slivovati, ali Allure ćemo slivovati jer karta ima dobru cenu. Iako ima 1000 reprinta, uvek drži dobru cenu Allure of Darkness. I dalje imamo multirov, još jedan Area Space. Malo sam razočaran zato što je nema najbolja karta u ovom setu, još nije stigla. A već imamo, na primjer, 3 multirola i sve ostale Sky Striker karte, tako da je to problem, ali dobro, polako ima vremena. Još jedan Toon Table of Contents. Sad ću ja da slivujem i ovaj Jamming Wave kao drugu kopiju. Još 3 kesice u ovom prvom boksu je ostalo. Znate kako, nada poslednja umjera, ali izgleda da nema ništa od ove boksa. Dobili smo još jedan Allure i ovog vampira. Slivovat ćemo ga, ali ja ne bi slivovao ništa što se tiče njih. Ajde, neka ga jedan. Allure ćemo slivovati jer je dobra karta i drži svoju cenu. I još 2 boksa su nam ostala. Ove prve kutije. I dobili smo mućak. Za sad ništa što se tiče te kesice. I evo je zadnja. Mada čisto sumnjam da će u zadnjoj biti nešto bitno. Armageddon Knight. On je dobar. Osim njega ništa. Znači, otvorili smo prvi boks. Za sad imamo neke solidne karte kao što vidite, ali nema je najbolja karta ovog seta. Najbolje karte koje smo uzeli su Mayhem for Hire i Sky Striker Mecha Widow Anchor, jer ove dve karte su 30 i 10 dolara. Ništa, sad ću ja da počistim ovo pa nastavljamo s drugom kutijom. I evo, spremio sam je. Konačno sam provalio kako se ovo stavlja. E, trebalo mi je samo 10 minuta. Da pomerim ove karte, još samo... Ovde će imati brdo karata. Aca mi je rekao da mu se odmah javim iz kluba. Šta sam otvorio, koje su kopije. Pa da mu to šaljem. Ja se iskreno nadam da ću dobiti chase kartu ovog seta. Za sad ništa. Nećemo malte ne više ništa slivovati osim par karata ako dođu. Jer imamo po 3 kopije. I dobili smo još jedan Hornet Drones. I pogledajte vi ovo. Jako, jako dobro. Za sad je odlično, samo jedna karta fali. Nadam se da će doći. To je chase karta ovog seta, najvrednija karta i karta koja možda se igra u 1000 dekova. Ali za sad sam zadovoljan. Za sad sam zadovoljan. Vidjet ćete ako ne budem bio zadovoljan. Ali za sad je okej. Ništa od ovog peka. Malo moramo da ubrzamo, jer video će trajati dugo. Naravno, ovo je ogromno otvaranje, tako da... I evo je! Stigla je, wow, ne mogu da verujem, ljudi. U rukama držim kartu vrednu 100 dolara. U rukama držim kartu vrednu 100 dolara, naravno moramo pažljivo s njom. Sky Striker Mobilize Engage. Ovo je chase karta ovog seta, dobili smo ju u drugom boksu. Ako nastavimo ovako, ovo će biti najbolji case svih vremena. Nadam se da ćemo nastaviti da kucnem u drvo. Nastavljamo sad sa otvaranjem, da vidimo šta tu ima. Neću više, aj slivoću ovog Armageddon Knighta, mada ne poneste mi kesica. Ostao sam bez reči posle ovaj engage-a, moram malo da se priberem. Ništa od ovog... nisu trebali stvarno Foolish Burial. Mislim, karta nam nije potrebna više. Bila je reprintovana.
Mogli su neku bolju kartu umesto nje, ali dobro. Evo ga šedan ovaj vampirko, nećemo više vampirka slivovati. Nisam neki ljubitelj ovih vampira. ajde sad da vidimo šta ima ovde. Pa malo smo stavi sad, malo smo stavi sa dobrim kartama, ali dobro, to je normalno posle izvlačenja engage-a koji je karta vredna 100 dolara, znači imate dekove koji su manje vredni od ove karte. Dobili smo šedan Shark Cannon, nećemo ga slivovati, Toon Table ćemo slivovati, Ace Shizuku ćemo slivovati. Nekako imam osjećaj da imamo ili dobre, baš dobre boostere ili baš totalno loše. Za sad je tako baš ubedljivo i uverljivo. Ali to nije bitno, daj mi da uzmemo karte koje nam trebaju, to je bitno. Ništa od ovog se. Ovog seta, stalno pričam set, ovo je kesica, ne set. Što je ova karta naopačke okrenuta? Wow, ovo je neka greška. Karta je lagano bila ovako okrenuta. Kako je to moguće uopšte, ali dobro. Od ove polovine smo dobili engage, osim engage-a ništa posebno, ali engage, brate. Engage je engage. Za sad ništa. Evo još jedna Ray, mislim da je ovo treća, tako da ćemo je slivovati, više nećemo slivovati Ray. Poneste mi kesica, čoveče, jao. Evo je jedan od najgori secret rare-a ovde. Ne vidim poentu što je ova karta secret rare, nikakvu poentu nema. Ali dobro, eto. To su oni odlučili, nisam ja. Mogli su nešto bolje da stave za secret rare, neki reprint, ali dobro. Dobili smo još jednu Area Zero, to ćemo staviti, ovo ostalo ne. Naopačke kesica. Aj, bar još jedna dobra karta za ovaj booster box. Znam da sam dobio engage. Engage vredi maltene kao jedna cela kutija. Ali za sad ništa. Dobro. Nisam nezadovoljan, verujte mi. Još jedna Ray. Ali više ih ne slivujemo. Zaboveše me ruke od ovog otvaranja. Wow. Evo ga, još jedan alert. Slivovat ćemo alert. Mislim da ovo treći, ako je treći, više ne slivujem. Još jedan alert i Toon Table. Neka su ovde, ne znam koliko ih imam više. Da ne preteram. Jer rekao sam da ću slivovati do 3, a posle ove ostave samo ostavljam. Dobro, malo smo pali sad posle engage-a, loše karte dobijamo, ali tako je kako je, šta da se radi. To je cena otvaranja engage-a. Ovde kažem, ajde ubacimo engage ovde, ali više nema dobri karata za tebe. Dobili smo još jedan teren, ali ja više neću slivovati teren jer dva se igra. Ček malo, ovo se malo zaglavilo. Dobili smo Kagari, lepo, sviđa mi se. Da su ove super rare malo short printovane, jer evo druga već kutija, ne znam da li je treći Kagari možda. I Mayhem for Hire, idemo bre, tako je. Dobro je prošao, ovaj box je odlično prošao. Mayhem i Engage i jedan video anchor. Ništa sad pauziran kao i do sad. Sad ću otvoriti dve kutije i poređati sve karte tako da ne gubimo vreme. Nastavljamo dalje. Nova kutija. Za sad ništa.
Dobro, polako. Možda je malo prebrzo, ali stvarno ovaj, mnogo imamo da otvaramo. Ovo će biti jedan sat video, možda. Moramo da ubrzamo. Još jedan Scapegoat i Sky Striker Shark Cannon. Više ih ne slivujemo. Sad samo slivujemo određeni broj karata. Za sad ništa. Aj daj taj engage, brate, ili još jedan video, ili afterburners. Ništa. Malo sam pomerio kameru, izvinjavam se. Snalazite se, mislim šta da vam kažem, snalazite se kad imate ovakvu kameru koja je ava i sredit će se to. Boga mi ovaj booster box broj 3 i nije baš neka treća sreća koliko ja vidim. Ali dobro, dobili smo Shizuku. Da li treba uopšte da ih slivujem više? Pogledat ću posle ovaj, da li treba. Za sad ništa. Nadam se nekoj malo bolje karti. Ali ništa, ništa nismo dobili za sad, ovaj, malo sam počeo da budem frustriran. Daj bar, ma jok, samo smo viza dobili Rafala, Bita koji vredi 15 dolara, nismo dobili ni jednog. Ovo je možda najgori box do sada, ali dobro. Sada se radi, mora da ima i loš box, nisu svi boksovi dobri. E, sad već krećem da budem ljut. Ajde čoveče, daj neku kartu. Nemoj da si takav. Evo ga, tako je bre. Viš kako kad mu se naredi ima da sluša. Bit Blitzman for hire, 15 dolara do 16 karta. Jako je cool, sviđa mi se, ali verovatno ću dati sve kopije u klub. Jer for hire ne igram, niti planiram da igram for hire. Mislim da je to jedan joke od deka. Nikakav disrespekt prema ljudima koji ga igraju, ali jednostavno ja ga ne volim. Zna se zbog čega sam ja uzeo ovaj set, zbog Sky Strikera. A za sad nešto baš ne ide dobro. Dobro, dobili smo Allure i još jedan Hornet Drones. Hornet Drones je možda čak i najbolja karta od Sky Strikera, jer karta vidi previše abuse u mnogim dekovima, jedna karta, Borrowload i tako dalje, ali svi znamo koja karta je najvrednija, ali za sad ništa od te karte. Osim Bita u ovom setu nismo dobili ništa previše vredno. Dobro, još jedan Kagari, mislim da je ovo već četvrti, da ne treba da ga slivujemo, ali neka ga tu za svaki slučaj. Opet V-Sage. Koliko V-Sage for hire smo dobili, toliko nismo dobili engage-a. Još jedan Shark Cannon. Ajde, daj, brate, afterburners. Nismo dobili ni jedan afterburners do sad. Ne mogu da verujem. Ništa, nastavlja se trend loših sekreta. Ovaj box da se zaboravi i nemoj da se vraća više. To je to od ovog boksa, krećemo sad na sledeći, samo da sredim nešto. I vratio sam se, trebao bi nešto u ovom boksu ozbiljnije da dođe, jer ovo je već četvrta kutija, polako idu karte i treba nam dobre karte. Za sad ništa. Za sad ništa, malo sam nervozan, kao što vidite, ali dobro. Početak je bio jako dobar, ali sad smo pali puno, što mi se ne sviđa. Još jedan ace, Kagari. Shark Cannon. Koliko smo dobili Shark Cannona, toliko ne smo dobili ništa što vredi.
Ali dobro. Još ima vremena, ali već počinjem da budem jako, jako ljut. Rej, evo ga još jedan bit, to je dobro. Još jedan bit, to je dobro. Još kad bi došao još jedan engage i video anchor ili afterburner, nijedan afterburner snimamo, četvrta kutija. To je, znači, ludo. A postoji afterburner se uopšte ovde, desi afterburner se. Pričam sa kartom, lud sam, totalno. Još jedan V-Sage, imam ih milijardu i muka mi ih je više iskreno. Ništa. Au. Ajde, molim te, neki dobar secret. Molim te. Ne. Napravit ću i recap šta sam sve otvorio na kraju, jer moramo brže. Stvarno ima previše se otvara, a malo je vremena. Training for hire for all your training needs. Najbolje ime karte ikada. Ovaj set je rizičan jer koliko ima dobrih karata koji su ono game changing, meta changing, toliko ima i loših karata koji su samo filleri da, da ih vi otvorite umesto one bolje karte. Tako da set je veliki rizik, ja sam prihvatio taj rizik. Za sad nije dobro, samo jedan engage, dva vidova, nijedan afterburners. Još jedan multi-roll, to nije bitno, daj nam engage čoveče. Očigledno je da su sve Sky Striker Secret malo manje printovane nego tipa ovi Fur Hire i Vampiri. Ali ovo je već ludo, znači ova dva booster boksa, prva dva su bila predobra, ali druga dva su užasna. Znači ne da su loša, nego su užasna. Nadam se da će biti bolje kasnije, ali za sad ništa. I opet ništa. Dođe mi da zaplačem, iskreno. I dobili smo još jedan Mayhem for Hire, tu je i Shizuku. Nju više ne slivujemo. Mislim da je ovo treći Mayhem for Hire, što je dobro, ali nije dobro da je samo jedan engage u četiri boksa. To je užasan ratio. Neki ljudi su otvarali po 2-3 boksa i dobijali po 2 engage-a. Ja u 4 boksa, 1 engage. Nadam se da ovo neće biti užasno otvaranje, jer onda ću izgubiti dosta i novca i svega. Ništa, ovo je... To su 4 boksa, ljudi. Za sad samo 1 engage. Gde su ove karte? Samo jedan engage i dva vidova. Ovo je za sad užasno. Nadam se da su u ostalih 8 kutija mnogo više engage-a. Ili će ovo biti veliki bummer ili ti veliki fail. Ništa, ja sad moram da pauziram. Pa ćemo se vidjeti kasnije. I vratili smo se, drugari. Bio sam da jedem jer ovo je baš i naporno i dugo. I već je jutro, treba da se jede. Ali nastavljamo. Nadam se da će malo više sreće da nas pogleda u ova ostala 8 pekova. Dobro, za sad ništa. Ou. Ne izgleda dobro, ne izgleda dobro. Evo ga, konačno, Sky Striker Maneuver Afterburner. Tek u petom boksu smo dobili prvi afterburner, što je totalna ludost, ali dobro.
Samo jedan engage isto. To je... užasno, ali dobro, šta da se radi. Shizuku i Ego Booster. Ništa posebno. Koliko smo dobili ovih ostave iz Sky Striker karata? Dobro, one nisu secret, pa mi je jasno. Još jedna Sky Striker karta, ali nije Engage, ni Widow Anchor, ni Afterburners. Ništa, morat ćemo da ubrzavamo. Sad je bitno samo koji su secreti, ovo ostalo nije bitno. For Hire je secret, znači loše. Da, jedan engage, brate, jedan engage u pet kutija, to je užasno. Vampire Desire. Ništa se ne poboljšava. Rafao Champion. Vampire Desire, wow, ovo je jako, jako loše, znači... Još jedan Vampire, Vampire Domain. Ništa od Engage-a, ništa od Widow Anchor-a. Šta smo dobili u prve dve kutije, dobili smo i sad, je suša. Ma daj, brate, ovo je već bezobrazluk. Samo Vampire karte i For Hire karte, pogledajte vi ovo. Sad sam već jako ljut. Znači, u poređenju s Kaibom ovo je užasno. Dobro, ovo nije loš booster, ali u poređenju s Kaibom ovo otvaranje za sad je užasno. Ništa. Otvori smo i petu kutiju. Evo ga, bit. Puno For Hire karata, ništa od Sky Strikera, znači ovo je jako, jako čudno. Ja ne znam šta se ovde desilo. Shizuku i Kagari u istom packu, lepo, ali Jamming Waves je nebitan. Samo tri secreta bitna ima i mi smo uzeli jednu kopiju jednog, dve kopije drugog i jednu kopiju trećeg od Sky Striker karata. To je jako loše. Za pet boksa, znači pet boksa smo otvorili. Nije to nešto na malo sad, pa da ljudi dobijaju engage jedan u jedan boks ili dva. A ja sam iz pet boksa uzeo jedan engage samo. Ništa. To vam je to od pete kutije koja je užasna. Otvaramo sledeći boks, boks broj 6. Malo je zapelo. Ništa, ovo je... Daj, brate, neku kartu, budi čovek. Neću više ni pričati, verujte mi. Ovo je tako bezobrazno da je... Još jedna Sky Striker secret koja je nerelevantna. I koja vam ne treba ni, možda jedna kopija, a neko ne igra ni jednu. Shizuku. Wow, ovo je
Toliko sam očekivao ovaj set i sad sam totalno razočaran. Ovo je... Ne znam šta da kažem, stvarno ne znam, znači, ovo je najgori case ikada. Svaki secret rare od Sky Strikera koji dobijem je ili Jamming Waves, ili Shark Cannon, nešto nerelevantno. Jedan prokleti engage u pet kutija. Pet kutija. Pa kažite mi, gde ima to? To nema nigde. Ljudi su uzeli 7 engage-a na case otvaranju. 7 engage-a. Ma idi bre, više u kurac. Ja se stvarno izvinjavam što psujem, ali ovo je totalni bezobrazluk. Znači, ja ovo nisam vidio u svom životu. Dobili smo Afterburners, to nije loše, ali opet vam kažem, za sad ovo otvaranje je 2 od 10 i to sam dobar što dajem 2 od 10. Jako rizični setovi, ja sam znao da je ovo rizik, ali ovoliki, nije mi palo na pamet da će ovo biti ovoliko baš loše. Očekivao sam malo sreće kao kod Kaibe. Međutim, ništa. Zato ljudi kupujte singlove, nemojte biti glup kao ja. Da otvarate ovako i da ne dobijate ništa. Ja neću dobiti ni playset engage-a i vidova. Ni playset. Ja sam očekivao da imam neku kopiju ACI da dam. Neću ni playset dobiti. Bože, bože. Ovo je strašno. Znači, strašno. Imam 1000 Vampire domaina, 1000 Vampira, 1000 Fur Hire-a, a ovo što mi treba nemam. Dobro je. Konačno nešto dobro, malo. Treći video anchor. Treći video anchor. Što je super. Još samo 4-5 engage-a. Koja će doći malo sutra, ali dobro. Ništa ni od ovog. Znate, misli da ja sad nešto, se loše ophodim prema kartama, tamo imam posla, ja obožavam Yu-Gi-Oh, ja svoje karte cenim, ali vidim da je ovo loše i da mora nešto brzo da se promeni, inače će ovo biti vrlo loš case. Asa treba da bude srećan što nije otvarao on, jer ovo je... Dobro, dobili smo Afterburners, eto. Napredak. Napredak neki, ali engage ne postoji. Ja ne znam gde je engage. Engage je u zemlju propao. Samo dobijamo Shark Cannone umesto engage-a. I naravno Jamming Waves-e, a za Vampire i Fur Hire-e nećemo ni da pričamo. Njih imam jedno od 50 kopija već. Još jedan Vampire Desire.
A posle ove kutije ću da pridahnem, malo da odmorim. Daj čoveče, daj mi engage, brate, ali ima ovo smisla, daj engage. Daj engage. Dobili smo još jednog bita, ljudi dobijaju 3 bita u case-u, mi smo dobili, ja mislim, 5. A zato nismo dobili engage. To je problem. Znači, jasno je šta je problem. Dobro, bita ćemo da slivujemo, naravno. On je 15 dolara karta. Malo da gurnem ovo, nema mesta više, čoveče. Gledaj šta ima karata ovde. Samo, samo jedan minut da ovo sredim. Otvorio sam još 3 kutije i onda posle ove 3 ostaje još samo 2. Mora engage da dođe, ako ne dođe ovo je... Znači ja sam pukao totalno. Još jedan multiro. Opa, ovo je malo pao. Vampir onaj, nije ni bitno. Mora da ubrzavamo. Još jedan vampir, isti vampir. Za redom. Afterburners još jedan. Dobro je s Afterburnersima, solidno sa video anchorom, ali engage koja je najbitnija karta ovog seta je nema nigde. U celome case-u. Ceo case, znači nije ovo jedna kutija, ovo je ceo case od 12 kutija. Prosto zavidim tipu koji je uzao 7 engage iz jednog case. Još jedan Afterburners. Sve to lepo, ali već počinjem da budem jako iritiran jer ga nema engage. Gde je engage? Ja neću imati za jedan deck da igram. Kamo li neke kopije da dam? Još jedan Afterburners. Peti Afterburners. To je super. Moram da priznam da je to jako dobro. Ali i dalje ne menja činjenicu da engage nije tu. Nije ni ovde. Znači ono klasično sadova i samo otvaram, gledam ko je secret. Pošto nemamo puno vremena, u sledećem video ću vam izbaciti šta sam sve osvojio, šta sam sve uzeo iz ovog case-a. Onako u binderu kao i kajbu što sam vratio. Malo se. Jamming Waves. Znači još jedan Sky Striker Secret. Koji nema cenu. Još jedan bit. Ja nisam vidio nikog da uzme ovoliko bita. Znači... Došao sam ovde da igram Sky Strikera, dobijam Furhaerse. Dobro, bar imaju dobru cenu, ali opet, to ne menja činjenicu da ovo nije dobro.
Jamming Waves i Shizuku, nije loše. Koliko imam ova, ova karta je da prokleta nek bude. Imam 1000 ovih karata. Vampire Domain, tako se zove. Rafale Champion for Hire i njega imam jedno milion. Ovi vampiri, njih imam možda 4-5. Ali nisu mi potrebni. Još jedan Shark Cannon. Jo, ovo je nemoguće, znači. Još jedan Shark Cannon. Sve Sky Striker karte koje su secret, ja dobijam ove. Shark Cannon, Multiroll i ove što imaju cenu od po 0,5 dolara. Ako ne dobijem bar 3 engage-a, ja ću razmatrati da više ne otvaram na veliko ako se ovo desi, jer ovo je... Pojete, 3 kutije smo otvorili, ništa nismo dobili, dobili smo Afterburners i jedan video anchor. Šta je to? To je smešno. Mayhem for Hire, odavno ga nismo videli. Nije loše, ali... Šta da kažem? Šta može iko da kaže ko je kupio case nečega i dobio jednu kopiju karte koje mu treba, ne tri, nego mi treba 5 kopije, da zadovoljim i moje potrebe, i Jacine potrebe. Strašno, znači, stvarno strašno, ovaj... Ne da sam razočaran, nego sam užasnut. Još jedan meka video anchor, to je super, ali gde je prokleti engage? Gubim strpljenje više. Počeću da psujem, a to nije dobro. Mada već sam opalio jednom iz puške. Aj čoveče, brate, da ima smisla ovo što radi ovaj Konami proklet da je bio... A neću ja više kupovati kejsove, brate, ako se... Ne. Još jedan bit. Sve sam dobio za full hire i više nego što treba. Dobio sam 4 ili 3 video anchora. Dobio sam brdo karata svih vrste. Osim karte koja mi stvarno treba. Karta koja svakom treba, 3 kopije u svakom skoro deku. Ja, bože, bože. Otvorili smo 10 kutija. 10 kutija i dobili jedan engage. Pa ima to negde. Ja sam gledao 1000 snimaka o Dark Saversu. Ja to nisam video. Nigde. Da neko dobije samo jedan engage.
Daj, bre, imaš li duše, imaš li srca, brate? Ni tri, ne tri, ni dve, kamoli tri. Nisam dobio. Ovo je strašno, znači ovo je strašno. Ostala su još dva boksa, poslednja dva boksa od 12 kutija. Ako ovde nema ni jedan jedini engage, verovatno ću prestati više da otvaram ove karte. Znači ovo se više ne isplati, ovo je gubljenje vremena, gubljenje živaca, ovo je totalna sramota i bezobrazluk Konamija. Pogledajte, samo dobijam ove ostale sikrete od Skystrikera. Lik je otvorio 6 ili 7 engage-a i 5 video anchora. Ja sam otvorio jedan engage u case-u. Pa gde ima to, aj kažite mi. Gde ima to? Izvinjavam se, ali verujte mi da ste uzeli vi ovo, vi bi bili frustrirani kao ja što sam sad frustriran. Jako sam frustriran, iznerviran. Ima da mi daš još jedan engage. Upozoravam te. Moraš da mi daš još jedan engage. Moraš. Znači ne zanimaš me. A sam pravio brzo otvaranje, otvaran ko zmaj. Daj mi još jedan engage, daj mi još jedan engage, daj još jedan engage. Ne skaj. Najgori secret. Idemo dalje. Moraš još jedan engage da mi daš, molim te, daj mi još jedan engage. Molim te, bar da imam da igram Sky Strikere. Ne mogu da plaćam još za jedan engage. Molim te, molim te, lepo te molim. Samo for hire. Vampire Desire. Da, zašto nisam iznenađen što je Vampire Desire tu? Ajde, još jedan engage, molim te, još jedan engage. Mayhem for hire. To je lepo. Samo mi daješ jedan engage. Ali toliko tražim. Tri u celom kejsu. Tri engage u kejsu. Ameri bi pošli... Tako je, be, idemo, be, to! To! To, to, to! Ma idemo, bre! Pala, Bogu, konačno, da si mi dao engage. Tako je, bre, tako je, tako je. Tako je, tako je. Hvala što si mi udovoljio, hvala ti. Hvala ti. Nije još puno ostalo, pri kraju smo, samo da znate. Jamming Waves. Mogu je da bude još jedan Afterburners ili Video Anchor. Da upotpunimo sve. Ali imamo za deck. To je bitno. Imam za deck. Još jedan Mayhem for Hire. Imam puno for hire karata koje mogu da dam aci koje su na ceni. Koje vrede, tako da nije loše toliko, ja malo sam eksplodirao, razumite me, kada uložite toliko u Yu-Gi-Oh, i vi bi, verujte mi. I vi bi eksplodirali, verujte mi,
Jer ovo je jako rizičan posao i stresan. Jer nikad se ne zna šta je u kutiji. Vi ne znate šta je u kutiji, vi otvarate na slepo. A možete vi da zna... Jao bre, idemo bre, to! Još jedan engage. Aco, evo ti ga engage. Šaljem ti engage i furhajer koliko želiš. Stigo engage. E, ostalo nam je još 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Ostalo nam je još 11. Ako bude još neka dobra karta, bude. Ako ne bude, ne bude. Verujte mi, i sa 4 engage ovo nije toliko dobro. Ljudi su otvarali i bolje, ali je bolje nego u ono što je se pretvaralo između treće i desete kutije. Znači, treća i deseta kutija je bila suša, maltene. Suša. Između treće i desete kutije nisam dobio ni jedan engage, jedan možda ili dva video anchora i dosta afterburnersa, ali opet. Jedna kutija košta po ceni koju ja uzimam 96, tako da ne isplati vam se baš da dobijate afterburnerse. Dobro, ništa od ove zadnje tri nismo dobili dobro, ali eto. Ne žalim se iskreno. Moglo je mnogo gore. Šta da je ostao samo na jedan engage? Zadnji boks, mislim boks, zadnja kesica. Poslednja kesica ovog mukotrpnog, teškog otvaranja, Vampire Fraulein. Pogledajte, to vam je to, drugari. Imamo ovde kesice, ovde kesice, u kej sam nabio kesice. I to vam je ceo video. Kao što ste videli, ovo sad snimam naknadno. Mnogo je drugačije kakve su vam reakcije i kako se ponašate kasnije kad nešto snimite već. Zato sam ja izbacio prvo one moje karte koje sam dobio. Mnogo je to drugačije kada vi to uživo radite i kada reagujete na to što dobijate. Verujte mi, Yu-Gi-Oh je takav, naročito kad otvarate na veliko. On vam je kao kocka, kao klađenje na neki način, kao da ste otišli u klađu i stavili na vaš tim i njemu ne ide, ali sve u svemu to je bilo jako dobro otvaranje, jako nije izgledalo na to. Ja sam mnogo dobrih karata dobio koje nisu secret i koje su na ceni, a od 5. 6. kutije pa do 11. maltene nisam ni gledao koje su to karte. To sam tek posle shvatio kada sam ih ređao. Tako da to je dobro otvaranje, samo mi je krivo što engage od 3. do 10. kutije nije došao ni jedan, pa je onda u zadnje 30 kese došlo 3. Ali eto, tako vam je Yu-Gi-Oh, nije bio kao Kaiba. U Kaibi mi je onako povremeno dolazilo dobro, izvukao sam meš na početku, onako postepeno smo izvlačili karte. Tako da sve u svemu to je dobro, ovo je dobro otvaranje. Malo sam ja eksplodirao, tako je kad se otvara na veliko, ali razumite me, sigurno ako i vi otvarate, razumećete. Ako ne otvarate i u budućnosti otvarate, razumećete sigurno. Ništa, to vam je to od ovog videa. Znam da ste svi očekivali ovaj video, tako da sredio sam ga, editovao sam ga koliko sam mogao. Nešto je moralo da se izbaci jednostavno, ali to vam je to otprilike. Ništa, pozdrav!